Dobar dan svima, pozdravio bih sve vas i zahvalio bih se što ste se odazvali našem pozivu. Izvinjavamo se još jednom zbog malog kašnjenja, Nedeljko je imao peh sa automobilom. Meni je posebno zadovoljstvo da je moj drugi prijatelj Nedeljko Popadić danas ovde sa nama. S obzirom da kasnimo, ja ću kao što red nalaže pročitati kratki uvod o autoru, a nakon toga ću prepustiti reč Nedeljku. Nedeljko Popadić je srpski pesnik, pokrenuo ediciju Dečja literatura u izdavačkoj kući Data Status. Iz Beograda bio je osnivač i urednik časopisa za decu Zlatno pero Banja Luci. Gotovo sve svoje pesme objavio u Politikom dodatku Politika za decu. Značajnije knjige su Ko će klovna da nasmeje, Tata nemoj da budeš lovac, S nama više nema šale, Dečak i planina, Srce služi da se druži, Tri jablana, Pobeda, Čemu srce služi za sva vremena, sav sam od stakla, sav sam od pene, ja sam tvoj drug. Krila vitezova, zajednička knjiga sa Ljubivojem Ršumovićem, Duškom Trifunovićem, Perom Zubcem, Mošom Odalovićem, zatim pesme i san, izabrane pesme Nedeljka Popadića, zastupljen je u antologiji Zlatna petorka srpske književnosti za decu i mlade, smatra se našim najpopularnijim i najtiražnijim pesnikom u poslednjoj deceniji, priredio je antologije 111 ljubavnih pesama, Izbor iz savremene književnosti za decu i Svi u napad, prva antologija pesama i priča posvećena sportu. Zastupljen je u čitankama i udžbenicima u Srbiji i Crnoj Gori, gotovo sve njegove pesme iz knjige Ja sam tvoj drug ušle su u mnoge značajne antologije, pokretač i osnivač Beogradskog festivala pisaca za decu Vitezovo proleće, osnivač je i glavni odgovorni urednik književnog časopisa za decu Vitez, koji je osnovao 2001. godine, dobitnik je značajnih nagrada i priznanja, a mnogo pesama mu je komponovano i nagrađivano na dečijim muzičkim festivalima. Urednik je voditelj više od 200 TV emisija za decu, Nedeljko Popadić i drugar na Kanal D. Često radi na dizajnu i likovnom uređenju knjiga Mogu i svojih kolega, pisaca za decu, živi i radi u Beogradu. Nedeljko, još jednom hvala ti i prepuštam ti. Hvala vam. Ovo, meni i mi ljubi. Tebi kao ti moš ljubi. Hvala vam što ste došli, sve vas pozdravljam. Izvinjavamo se zbog kašnjenja. Volim Novi Sad. Prvi put me je u Novom Sadu dočekao Pero Zubac, moj prijatelj. I takođe me Duško Trifunović veže za Novi Sad. Jedan od najvećih pesnika ikada, koji je bio deo Vitezovog festivala do poslednjeg dana. Nije postojao za njegovog života ni jedan Vitezov festival na kome nije bio Duško. Ovde, tu su Marko Zelić, tu je Sanja, divna pesnikinja, pozdravljam te, koju ćemo čuti kasnije. I tu su moje koleginice, pa nisu iz Novog Sada, ali tu je blizu, iz Sremskih Karlovaca, Vesna Feketa i Milica Plavšić. Tako da još uvek imam prijatelje u ovom gradu, a imam i Stevana Babića, momka koji čini čuda i koji organizuje divne tribine. No dobro, ja ću vam se kasnije obratiti sa stihovima, a tu je Ljubomir Ćorelić, veliki pesnik iz Vukovog zavičaja, iz Loznice, koji, pored toga što je pesnik, je i književni kritičar, jedan od ljudi koji odlučuju ko će da bude član udruženja književnika Srbija, ko neće, strog, pa nadam se da me neće mnogo grditi. Ljubo, izvoli. Dopustite mi da vam kažem da imate zadovoljstvo što ćete danas, evo, čuti poeziju i kako uopšte kazuje poeziju Nedeljko Popadić. Kad sam ga ja upoznao, a to je bilo, ja već ne znam koje godine, dok su Zmajeve igre bile zaista na vrhuncu, kao festival u ovim jugoslovenskim prostorima i u Srbiji, bili smo i Nedeljko i ja, gosti skoro svake godine i tako dalje, a onda poezija je doživjela, dobila krila
i na taj način se malo odvojila, odletela i dalje od Novog Sada. Ova tribina je nekad bila takođe moje mesto gde sam izgovarao i stihove i slušao sjajne pesnike. Bila je to slavna tribina mladih Novosadska, pa sam pravo da vam kažem i zbog toga malo uzbuđen, ne samo što ću govoriti, ukratko gledat ću da bude što kraće i o Nedeljku Popadiću. Malo pre ste čuli iz biografije da je Nedeljko Popadić objavio mnoštvo, slobodno mogu to da kažem, knjiga za decu i mlade i nekoliko izabranih knjiga izabrane poezije za decu. Ja mogu slobodno pred vama ovde da kažem, iako se bavim književnom kritikom koja mora biti obazriva, da je on zaista postigao sve što jedan pesnik za decu, ako ima dara i ako ima te moći da uspostavi komunikaciju sa najmlađima i sa mladima, trebalo bi da postigne. Dakle, Nedeljko je apsolutno ostvareni pesnik za decu, ali dozvolite, nije samo ostvareni pesnik za decu. Poslednjih 5-6 godina pojavljuje se i sa svojom prozom, koja spada sigurno, kad je reč o savremenoj prozi, u taj najeminentniji deo današnje savremene proze, jednostavno zbog toga što je on odlično naučio ili razumeo, možda još bolje rečeno, a možda i shvatio nešto što se zove modelom čehovljevske proze. On je u stvari odmah svoja velika iskustva sa poezijom, sa poetikom, dakle, detinjstva i mladosti, na neki način preneo i u svoju poetsku prozu, i ne samo poetsku, nego i prozu događaja, koji se takođe u njegovoj prozi javlja kao jedan motiv, kao jedna mogućnost da iskaže svoj odnos prema svetu u kome živi. I ne samo svoj odnos, nego i svoje stavove, koji jasno definišu profil njegove unutarnje ličnosti koja vlada njegovim biološkim i duhovnim bićem. Dakle, Nedeljko Popadić je, možemo već sada, posle samo dve objavljene knjige proze, neko je ovde lud, i knjige koja se evo pobedi i ovde, Pobedi i vrati se, da bude svrstan i u najbolje srpske pripovedače. Vidjet ćete kad budete posle ovog druženja verovatno imali u rukama njegovu knjigu Pobedi i vrati se, jer sam je video ovde, ne znam da li je ima možda i za to da se do nekoga otvori od neki primjerak. Vidjet ćete u stvari da je to jedna vrlo neobična knjiga, knjiga koja na neki način ukazuje mladima, i ne samo mladima, nego svima koji se danas bave takozvanom kratkom pričom, kako bi trebalo primenjivati čehovljevski model priče i pripovetke. Neki od njih danas koji pišu kratku prozu misle da to čine veoma uspešno. Istina je da ima jako uspešnih pripovedača, onih koji stvaraju kratku priču, ali je isto tako istina da su se mnogo udaljili, previše udaljili od života. Počeli su da prave neke poetske značke samo koje bi trebalo sad da asociraju nekakve događaje i doživljaje oboga našeg savremenog sveta. Nedeljko, neka mi oprosti što ću više da stavim akcenat u mojoj priči na njegovu prozu, Nedeljko u stvari govori o nama današnjima, kakvi jesmo, o savremenom čoveku, o tim njegovim nemirima koji se danas svakodnevno javljaju, hteli mi to ili ne hteli, bili mi senzibilno vezani za ovaj svet ili otuđeni od tog sveta, mi smo jednostavno svedoci jedne sjajne priče o životu koji neprestano traje, makar da nam se ni ne sviđa to što traje oko nas i što se događa oko nas. Nedeljko na jedan izuzetno jasan, jedan, rekao bih, pripovedački, kristalisan način, vrlo precizno govori o takozvanim životnim sitnicama koje život znače. Ima jedna izreka, ona ja mislim da datira još iz antičkog vremena, koja kaže da je savršenstvo u jednostavnosti. I zaista je to tako, naravno, ukoliko se ume u prozi primeniti. Nedeljko ume i to da primeni u svojoj pripovednoj prozi, pa prema tome i to ga izdvaja iz mnogih, iz hora, rekao bih, mnogih drugih
pripovedača koji se danas javljaju. Meni je prosto drago što imam evo priliku i ovde da kažem koju reč o Nedeljku Popadiću i inače što sam već imao prilike 15-ak godina da pratim njegov razvoj. Znate, malo je autora danas, pogotovo pesnika, a pripovedači javljaju se često sa nekim malo tanjim knjigama, a on se odmah javio sa vrlo zrelom pripovednom prozom, koji jednostavno umeju da prate sebe i koji umeju da grade i dograđuju sebe. Nedeljko je jedan redak među njima koji ume da prati sebe, svoj stvaralački postupak, da ga neprestano usavršava, da gradi jednostavno mali oreol oko istinite književnosti. To što on piše, kad je reč o prozi, ja bih to nazvao baš istinitom, neću da kažem stvarnostnom književnošću, zato što stvarnostni, postoji taj neki termin stvarnostne proze. Nije to stvarnostna proza, nego ja bih rekao, to je proza medaljona uzetih iz života, koji se ne udaljuju nikako od tog života, već naprotiv svima nama bude izvesne asocijacije koje se mogu, dakle, vezati za naš život pojedinačni. A ovde ja kad sam pisao recenziju, rekao sam da je njegova proza u poslednjoj ovoj knjizi pripovedaka, odnosno priča, beležaka, zapisa, lirskih, u stvari dnevnik nesanice. Dakle, ne samo nesanice, one noćne na koju pomislimo, kao ne možemo da spavamo, ne radi se o tome. Pesnik, pripovedač, uopšte autor te neke božanstvene umetnosti koja se zove književnošću, ne može da miruje. To je, dakle, proza jednog unutarnjeg nemira koji ne da da mirno spava, koji mora, od koga se traži stalno da bude budan, a Nedeljko je upravo budan nad svojim životom, ne da ništa, ne može ništa da prepusti slučaju, nego to sve unosi koliko je to neophodno, koliko je potrebno da onako čisto, ne kazujući sve, nego samo nagoveštavajući neke događaje, izgovori sebe i ne samo sebe, nego izgovori i nas koji smo njegovi savremenici. Neka ostane evo na ovome da samo još jednom kažem ono što sam rekao na početku, zaista je prijatno zadovoljstvo, lepo zadovoljstvo slušati ga i kako govori i posebno čitati ono kako piše i poeziju i prozu. Pa dobro je, hvala vam Novosađani što ste priredili ovo njegovo poslušće. Tumaram kao po kazni, od ljudi bežim i sebe, nebo i zidovi prazni, učim da živim bez tebe, kao kad učim da hodam za senku, da se zadržim, smešim se bol da ne odam, učim da ovo izdržim, rasejan, ruka sve prospe, pa kriknem i čelo zboram, niz grudi pora se ospe, učim bez tebe da moram, istina ubija nadu, al samo sebe još krivim, nikoga nema u gradu. Učim bez tebe da živim, pa sebe pitanje mučim, da li sam dovoljno dao, da živim bez tebe učim, a samo s tobom sam znao, i kraj mi srce već sluti, al neću da te prokunem, sad nam u groba ćeš čuti. Učim bez tebe da trunem. Ja u stvari nemam pojma šta ću da govorim, mislio sam da ću stići sat vremena ranije pa da se spremim. Dobro. Miševi često zbore o lavu, miševi tuđe živote žive, al su bez daha od svoga straha, lava ne vole, al mu se dive i miš nikada neće da prizna kako se lavu iskreno divi. Miš sanja često slavu i presto, ali gricka šuška tako živi, pričaju kako poznaju lava i da su jači bezbrižno leže, ali čim se lavlja pojavi glava, nastane tajac, pa se razbeže, spori, a misle kako su brzi. U svojoj zlobi miševi trunu,
Neko je rođen samo da mrzi, a neko rođen da nosi krunu. Kad čoveku treba da izađe knjiga, on misli da su mu sve pesme lepe. A onda kada stane pred publiku i kad počne i kada treba da govori, onda mu se ne sviđaju. Pa ja sad preskaču ovako pesme. Moja ljubav, san mi goni, sve mi sruši, pa me snaži, iskrade se, onda zvoni, sve mi uzme i još traži. Moja ljubav mene spasi, pa žedrom sa usne pije, zapali me, pa me gasi, raspara me, pa me šije. Dobro zna da zbog nje živim, kikoće se jer se bojim da ću jednom da posivim i bez nje da ne postojim. Lepa je ova ulica i severnjača iznad krovova i vidim bele vijore zastave i svih mojih bitaka rovova. Sve moje pobede vrede li išta dok čekam da stigne iz pozorišta sva znanja koje sam stekao, sve bisere koje sam mukom skupio i sve zakletve koje sam rekao, sve što sam prodao pa opet kupio pod njenim stopalom ne vrede ništa dok čekam da stigne iz pozorišta. I sad pakujem sva moja stradanja, sve moje radosti, trijumfe, pehove, sve moje snove, želje, nadanja, sve moje molitve i moje grehove i gradim kulu iznad zgarišta dok čekam da stigne iz pozorišta. I nema lepše muzike od ovog noćašnjeg muka i nema lepšeg čekanja od ovog ove noći i nema lepšeg bola, divnih nema muka iz pozorišta. Ona će doći da mi oživi san što sam snio, da budem opet to što sam bio i da opere na svome dlanu moju zastavu i moju ranu, da bude pobeda svih mojih pehova i najčistiji greh svih grehova, luka do koje sam sebe snažio, daleka zvezda koju sam tražio, da bude vazduh, da bude voda, pokliči vetar, moja sloboda, sa njom sam pesma, bez pesme ništa, dok čekam da stigne iz pozorišta. Postoje ljudi moji sine koji te ne vole tako, ali nemoj da te to brine, ne može voleti svako, svejedno da li ih koriš ili im daruješ cveće, predaš se ili se boriš, neki te voleti neće, zajedno teku vam dani, za isti sto ćete sesti, ali ste svetovi strani koji se ne mogu sresti i možeš pružiti ruku, vaditi srce iz grudi, priznati patnje i muku, neki te ne vole ljudi i možeš brod kad im tone, džinovskom snagom ga dići, opet će da te se klone i svon će ostrvu ići. I zato nastavi dalje, neodlučni su slabi, Gospod i vetar šalje, ne osvrći se i grabi, razapni jedra i maštaj, pobeđuj metar po metar i praštaj, praštaj im, praštaj. Nije im naklonjen vetar, a kada stigneš do duge i svet kad pronađeš novi, nek te ne pobede tuge, opet ih, opet pozovi. Odavno nisam mahao nikom sa perona, a to mi je želja, jer ko maše nije sam na svetu, jer ko maše ima prijatelja. Nigde se tako ne ljubi strasno, kao kraj voza koji već kreće. Ljubavi nove doći će, jasno, ali takve više nikada neće. Pisak i vrisak, vagoni kreću, vagoni kradu, ljubav iz dima, kući se ceo vratiti neću, jer pola mene putuje s njima.
Tako je. I Ciganče prosi, to mu je dato, ne traži mnogo, srebro ni zlato. Na semaforu svakoga dana pronađen dinar pored volana i ciganče se nasmeši sneno i već mi trube, vozi zeleno. Ciganče vikne, već iz daleka, hvala i srećno, a noć me čeka. Setim se onda koliko sam dao nekom ko nije smešice znao, dok sam po trnju grabio pravo, često mi nisu rekli ni zdravo, razmišljam dok me mašina nosi. Pa svako od nas ponekad prosi, znao sam i ja grešan da krećem, da prosim ljubav, pažnjom i cvećem. I često što sam od sebe krio, ponekad kupljen, i ja sam bio, rugaju mi se ta svetlo žuta, gradova pored autoputa, pa ciganče mi u celoj priči, na oličenje poštenja liči, najpoštenije stati kraj mosta, molim vas dinar, hvala i dosta. I tako je to svakoga dana, nađem bar dinar pored volana, s malo metala, pokreta laka, izmamim osmeh jednog dečaka i nikad ne znam kada bih stao, da li dobio sam ili sam dao. Izgleda kako sad stoje stvari. Mnogo mi treba prijatelj stari. Ma da je đubre. I skot do neba. Ja ne znam zašto sada mi treba. Tvrđeva ćuti, nišava teče, gute me magla, ubija veče, prolaze čizme, kaputi sivi i mora još da se živi, ima da ranjiv, ima da boli, još gutam ovo, jelo bez soli, sve dok me jednom, kraj splava rečnog, ne nađu mrtvog, u stvari večnog. Milimoj!